A večeras prošetite do limana jer ćete imati priliku da uživate u fantastičnom zvuku mladih neafirmisanih bendova u okviru manifestacije Liman zove. 21 čas, klub Fabrika i dobra muzika. Sa nama je ovog jutra organizator manifestacije Sreten Kovačević, koji će nam svakako dati više detalja o ovom događaju. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Dobrodošli. Večeras će se dakle predstaviti novosadskoj publici najbolji mladi neafirmisani bendovi. Šta nas očekuje? Pa da li su najbolji, to je neki moj odabir. Cela manifestacija je zamišljena da pomogne mladim bendovima da nekako sazreju brže nego što bi inače bilo. Znači, mi ih upoznajemo s jedne strane s tehnikom, tehnologijom, jednim prostorom koji je dosta popularan. A s druge strane dolaze menadžeri i par drugih organizacija prati celu priču i već u oko 5 godina u ovom formatu se pokazalo da određeni bendovi brže prolaze prema gore. Sarađujete i sa Exitom. Koliko ta saradnja doprinosi razvoju manifestacije Liman zove? Pa svako ko pomaže ovoj manifestaciji, uključujući Exit, Srbija Creative i tako dalje, daje svoj doprinos u smislu da se Exit odabrati jedan band koji će nastupati na Fusion stage-u. Srbija Creative će verovatno odabrati neki band koga će podržati dalje. Znači, ta podrška je jako bitna, tim bendovima daje utisak ili realno da se ima nešto i više od same svirke. Koji bendovi će biti večeras? Ja moram da pročitam ovako redosled nastupa. Prljava frekvencija, Projections, Dope Monkey, Les Files, Nibiru, Lom, SNB, Uroš i Nejaki. I koliko je bilo teško napraviti ovakav izbor? Koliko bendova je zapravo bilo prijavljeno? Kako je generalno interesovanje za ovakav? 19 bendova se prijavilo. Pazite, ovo u pitanju je autorska muzika. Znači, 19 bendova se prijavilo. Teškoće... Kako da vam kažem, ja jednostavno pratim svoj neki instinkt, iskustvo i relativno sam brzo odabrao ove bendove jer nije samo stvar svirke, stvar je prezentacije, stvar je na koji način vidite odmah bend odreagovao, koliko je spreman i to je u stvari najvažnije za njihovu budućnost i tako su i odabrani. Kada su u pitanju upravo neafirmisani bendovi u Novom Sadu, da li postoji kod nas potencijal? U stvari postoji, ali koliki, po vašem nekom mišljenju, kakva je situacija? Pa Novi Sad je ozbiljan rock grad. Ozbiljan. Znači, vi sada da počnete nabrajate, ne znam, od obojenog programa, Ateist Repa, Ritam Nereda i tako dalje. Ono što je, mi nismo svesni koliko su oni popularni u regionu i čak i dalje. I oni jako dobro prezentuju grad. Sa jedne strane, to su sve rock bendovi. Mi nemamo pop muziku u Novom Sadu. Realno. I to je ono što daje taj neki temelj od ranijih godina, početka rock'n'rolla u Novom Sadu do sada i taj odziv tih bendova pokazuje da je ogroman potencijal. Spominjate rocka, šta je sa punkom? Koliko mlade generacije imaju sklonost ka punku? Pa evo, verovali ili ne, ovdje imam razne. Imam od heavy metala grupa Lom do SNB punk band. SNB se prvi prijavio i mi smo ih odmah angažovali da budu predgrupa Pekinške patke, tako da to odmah ide. Tako da ima i panka. Da, spominjate Pekinšku patku. Naravno da ste prepoznatljivi upravo po tom bendu. Pa evo, prilike malo da nam kažete i koje su aktivnosti. Jeste kreativni dalje, vredni? Pa, neverovatne stvari sam se dešavaju. Sad smo bili u Sofiji i nismo pojma imali da smo toliko popularni u Bugarskoj. Znači, u to vreme, pre 40 godina, oni su to doživili kao jedan šok, udarac. Bio je najstariji punk band koji je zbog nas se oformio kao predgrupa. Tako da bio je izuzetno uspešan koncert i polako sad pokušavam da shvatim šta se sve dešavalo i koji je bio uticaj patke generalno. Izgleda nisam svestan uopšte. A kakva je novosadska publika? Pa imali smo i ovde koncert koji je bio više nego uspešan. Nije moje da ja hvalim celu situaciju, ali... Patka je trenutno u varijanti da samo čuva taj neki legat da se može prezentovati. Mi nismo aktivan bend u smislu da idemo na turneje i tako dalje. I svaki taj koncert vidim po publici, vrate se 40 godina unazad i to je predivno.
Imate bogato muzičko iskustvo, što kroz Pekinšku patku, što kroz brojne muzičke događaje kojima ste prisustvovali i kroz ozvučenje. Šta se vama čini? Koliko se muzika menja? Koliko nove generacije zadržavaju ono nešto važno što su imale starije generacije? Koliko se prilagođavaju modernom vremenu? Koliko tehnologije menjaju muziku? Sve to utiče, ali temelji su rock and roll. I dalje sam fasciniran, evo na mom primjeru, da gomila mladih ljudi u prvim redovima koji znaju svaki tekst našeg benda na pamet, što je meni neshvatljivo, iskreno da kažem, ali očigledno da to radi i dalje, ne samo moj bend, nego svi bendovi. I jednostavno je to neka, kao stara vremena kad se prenosilo iz generacije u generaciju, to je kultura. Definitivno samostalna, jaka i da li smo na medijima, nismo na medijima, ona postoji. Da, manifestacija se zove Liman zove, a koliko je baš Liman važan u nekom muzičkom smislu? To je slučajno ispao naziv. Mi smo 20 godina radili Uranak 1. maja i tada smo stalno angažovali bendove sa Limana i tako dalje. Posle korone taj format više nije mogao da zaživi, pa smo prešli u Fabriku. Ne znači da su bendovi iz Limana, sa Limana, ali znači da su iz Novog Sada, jer Uprava za kulturu grada Novog Sada podržava ovu manifestaciju i dešava se na Limanu. Tako da su to dve stvari koje Liman stavljaju u prvi plan. I nekako Novi Sad jednako Liman, možemo i tako da kažemo. Pa, rock and roll je jednako Liman, više tako. Dakle, peta godina manifestacije. Koliko se, kada pogledate unazad, manifestacija menjala, razvijala? Pa, razvijala se u tom, u mnogobrojnosti, ajde da kažemo. Sve više i više bendova to prati, sve više i više se javlja. I sam format je stalno isti. Ja se i ne trudim da to nešto menjam. Mislim da je ovo okej i da to ne treba menjati. Učestvuje i organizacija Srbija stvara, je li tako, da, u ovom celom Srbija Creative, Exit, dosta menadžera dođe. Prošle godine grupa Grizete je otišla na Fusion Stage. Oni su ih odabrali i oni sad imaju već ozbiljne angažmane, već napreduju dalje i... Da, to je dakle odličan put za napredak. Pa kako da ne, to je odskučna daska, mi to tako zovemo. I evo, za kraj da podsjetimo naše gledalce, večeras 21 čas, a ono što je važno da se ulaz ne naplaćuje. Slobodan je ulaz, znači svi navijači svojih bendova nek dođu i koga to interesuje nek dođe, ja mislim da vrede. To su kratki nastupi, 15-minutni, i jako brzo ide, dinamično je i meni vredno. Biće to pravi muzički doživljaj. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Evo, pričali smo o muzici, sada ćemo malo i da slušamo muziku. Tako je, uživajte.